Nalazimo se u dvorani park gde će u petak 28. aprila biti ispričana priča o nama. Nju će ispričati Aleksandar Avramović. Dugo godina, Aleksandre, borite se sa cerebralnom paralizom. Kako je nastala priča o nama i šta nam ona prenosi? Priča o nama je nastala tako što došao sam na neku ideju da bi ta neka moja priča možda mogla biti inspirativna. I eto, da neko možda pomogne nekom, tako što se pokazalo. Prvo sam gostovao u emisijama, radnim emisijama kao što su Kvadratura kruga, Praktična žena i da ne napravim, sad ima još tih emisija, tako da dobio sam neke pozitivne komentare i poruke do roditelja da sam ih oslobodio nekog stresa i da su bukvalno progledali posle toga. U jednoj priči govorite o tome da vam nije teško da se borite sa bolešću, ali vam je teško da se borite sa stavovima okoline. Da li se to našlo u ovoj priči? Pa jeste, to je nešto što odnos okoline je glavni problem u cijeloj našoj borbi, zato što oni su ti koji nam stvaraju te neprijatne situacije i ja sam napravio ovaj film da im dokažem da invalidnost ne može da bude samo prepreka, nego možemo da je pretočimo u neko dobro delo. Da li je fotografija pobedila bolest, s obzirom da se vi bavite dugo godina fotografijom i to veoma uspešno? Pa fotografija je u velikoj meri pobedila to stanje, ali još uvek se borimo sa tim i mislim da će biti na kraju neka pozitivni ishod iz sve cele te priče. Koja je poruka filma Priča o nama? Da se bore, da ne odustaju svoje ciljeve, da je to jedino što nam preostaje.